smo čekali, pravo da vam kažem, ovaj dan kada kitimo i kada počinje ovaj novogodišnji mesec. Mi tako volimo, svaki dan da slavimo novu godinu, sve dok ne dođe 31. decembar. I svaki dan ćemo, kao što sam već i najavila prošle nedelje, da kitimo, da pokazujemo razne savete što možete sami da uradite, da pravimo razne slatke i slane džakonije, da se družimo i da uživamo u ovom novogodišnjem raspoloženju. Tako je. E sada, ovo je ekipa naravno najbolja na svetu i najkreativnije, da vidimo šta su smislili i kako ćemo da okitimo jelku. Da, imamo malo ukrase ove neke koje pravimo, a malo ćemo i ove regularne da dopunimo, ali uvek je lepo i te neke da napravimo, zašto nekako ima svoju draž. Ne možeš da kupiš to sve tako da ti bude autentično. Jeste, makoliko da je lepo, opet kad sam napraviš nekako... Jeste, jeste, mi volimo da napravimo sami, tako smo smislili neke zanimljive boje, su nam, vidite, studio ovo malo tako crvenkasto, zelenkasto, belo. Biće lepo, da. U svakom slučaju da pređem na moj ukras. Dobro, moj ukras se pravi od kesa, znači uzmete ove najobičnije kese, mogu i ove što vam ostanu u prodavnici ili kako god. Boga mi svaka, mislim svaka kuća da ima jednu kesu sa kesama unutra. Eto, prodavnice, da. Iz te kese uzmite kese i napravite oko lopticu od kese i trebam parčence materijala, ili možete da kupite, ili možete neke krpe, pa da isečete od jedne krpe, mogu na primjer 6 ovakvih, kako god hoćete, znači neka boja koja vam se uklapa u vaš novogodišnji enterijer. Napravimo ovako, znači napravila sam lopticu i ovako kao jedan paketić, to će biti ukras. Treba mi parče kanapa, vezat ću ovako. A napravila si od njega mašnicu, pa vežu. I sad ovde imam, na primjer, malo ove veštačke jelke, nekog ukrasa. To mogu isto tu. Ono što mi je otpalo od raznih novih godina. Pa bukvalno, da. Pa na dnu kutije. Znaš uvijek imaš te parčiće otpale. Uvijek imaš. E da, te otpale parčiće. Sad samo da vežem. Evo ga. Bravo, Marinče. Da, vidite i ove ostale. Evo ih. Ima i puno. Da, da. I lepi su. I jako su lepi. Eto. Već ti je nova godina, na čem to vidiš. Tako je. Da, da, da. Možda negdje u kuhinji da visi. A, ti si stavila i ovde... Kanapčić. Kanapčić, da, da, da. Pa da može da se okreći za ovo. Da, može i za taj, kako god hoćeš. I za ovo može, bez problema, da. Odlično, Marinče, ajmo dalje. Koja je sada veseli, Mina? Mina može. Mogu ja. Isto, neki stari ukras koji smo koristili, koji nam se možda po bojama ne uklapa u ono što želimo da okitimo. Možemo da iskoristimo, naravno treba nam lepak, odnosno glugan, i treba nam ovaj kanap koji je ovako neutralni, rustični, što bi se reklo. Dobro, ali malo deblji. Malo deblji. Može i tanji, ali zgodniji je deblji za rad. Ko ćeš ja to da radim, ti da objašnjam što mi se može, ajde, evo, ja ću samo početnu da stavim i onda to idemo redom, tako motamo u krug, u krug, u krug, u krug, i onda ću pokazati ovaj koji je skoro napravljen. To izgleda ovako kad se završi. I sad, da može i ovako da ostane, a možete da stavite gore i mašnu, bilo kakvu kakvu imate, koja vam se isto uklapa po bojama uz vašu jelku. Zalepite gore mašnicu i možete da dodate bilo kakve ove male sitne ukrase u obliku zvezde, kuglice ovako kao što su marinine, bilo šta što vam se svidi. I kada sve to zalepite, naravno sa gluganom, i ga sada nemamo, ali imamo gotove, to izgleda ovako. Morate da priznate da su baš slatki. Jesu. E, stvarno su vam lepi ukrasi. Ja sam nešto smislio od novina. Od novina? Da. I sečemo ovako. I onda šta radimo? Ovako, kao da pravimo lepezu. Znači idemo cik-cak. Cik-cak. Dobro, to smo radili kad smo bili mali, tako od vrlogonog. Da. Koleš papira i slično. Znači, ovako nam trebaju dva. Ja sam ovaj sad ulepio, ali shvatit ćete o čemu se radi. Pa presavijamo ne na pola, nego recimo da bude ovako. Dodamo ovako neku kuglicu, malu i kanap, gdje ćemo da zakačimo za jelku. To je glava. Dobro. I kad spojimo dva dela, dobijemo ovako. Mislim, prosto je, recimo može ovo i da se ofarba, ja sam pravio namjerno od novina, ali recimo može od ukrasnog papira i onda je to u boji koja vama odgovara, recimo se slaže sa marininim i mininim. A može i od belog papira, bili bi lepi da su beli. Da, može šta god. Jako je to sve lepo. E sada, ovo je ono što je pokazivao Veso, je to bilo prošlo? U petak, da. Kada hoćete nešto da monofarbate, da gde visoko ili nešto ukucate, pa niste dovoljno visoki, pa lakše vam je da se pomerate s tim, a ne da silazite sa
merdevina i penjete se. To je to. Na kantu je stavio ovo, mislim, ovo papuče, tako da vidite. E, onda su sada namenili meni da ja stanem i da stavljam vrh gore, pošto ne mogu ovako da stavim, nisam dovoljno, kažu, visoka. Ću ti pomogni? Nema veze. Neka padnem ja. Pa ne, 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 evo ja ću... Daj, ne možeš da sediš, evo ja ću ti ruku pridržati. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, dodajte mi pa ću ja da kačim to visoko. Ekstra. E, tako. Znate šta sam o problem? Nisam ponela šta ću da stavim gore. Dajte mi šta ste namenili da ide na vrh. Evo je kapica. A, kapica na vrh. Kapicu ćemo na vrh. Da. Dobro. Izvoli. Hvala, hvala. Evo ih i ovi ostali. Dej, vi se stavite tamo na pult. Evo ga. I sad stavljajte i sve drugo. Ono što je za gore, dodajte meni pa ću ja... A možeš da kreneš od ozgo? Mogu da krenem od ozgo. Hvala. Tu već na visini. Kad sam sad već ovako visoka i evo naše novogodišnje praktične jelkice. A da nastavimo mi sa ovim ukrasima što nam ostali? Da! Da, da. Kako da ne? E sad, ovaj moj ukras je od stiropora. Imamo ovdje jednu onu lopticu stiropora, ima da se kupe u raznim veličinama i koristit ću ovu satinsku traku. Ne mora da bude satinska, može da bude i, ovaj, i ona od tila, na primjer, ili od nekog drugog materijala. Evo, mi smo ovu satinsku u ovom trenutku. I šta mi treba? Ovaj štapić za roštilj, može i obična čačkalica. I poenta je da ovako stavimo i bukvalno nabijamo traku u ovu lopticu i svaki put ovako malo savijete da bi se dobio oblik neobičan, sad ćete vidite. A, bukvalno tako uvlačiš. Vidiš, tako uvlačiš. Nisam to videla, zgodno stvari, baš. Zabodeš, evo ga. Što ste kreativni ove godine. Aha. I na gotove sam ovdje stavila i mašnice. Ćete vidite. Oh. Evo ih. Pa jako su slatke, Marina. Pa kada su simpatične? Baš to lepo. Ali baš. Eto, lepo izgleda, sad ću te da ti dodam. Bože, što su lepi ukrasi, ja ne bih stavila nijedne ove, mislim, kupovne. Toliko su mi svi ovi lepi. Hvala, hvala. Daj mi jednu i su gore da stavim. Evo, hoću veliku ili... Ne, velike su mi lepše za dole, a manje za gore. To je inače jedan od prošlogodišnjih ili ne znam kojih više saveta. 9 godina pravimo novu godinu, tako da... Mislim u emisiji, da ove manje uvek ukras idu gore i onda kako idete više ka dole, tako su veći i veći. Jeste. I da posle idu girlande, prvo ukrasi, pa onda girlande i na kraju lampice. Tako je. Imamo još jedan savjet. Hajde, Veso. Aha, ajde, Veso. E, šta radimo? Uzmemo ovako ovu rolnu i sečemo na, da kažeš, na pola. Opala, jeste. Savijemo je. Savijemo ovako i ne krenemo odmah od početka, ali sečemo ovako ukosom. Znači, ovaj deo, otprilike odredimo sami ovu širinu ove trakice koju sečemo. Kada završimo, ovo ne moram sad, pošto sam ja to već pripremio, to recimo izgleda ovako isečeno. Znači, na tim trakicama. Dobro. E, treba nam 6 takvih, pošto pravimo zvezdu od ovoga. To može kasnije da se prefarba, vidjet ćeš čemu se radi. I onda bukvalno ove delove kako smo sekli. Da. Da vidite, ove spajamo. Lepiš. Lepimo gluganom. Pa sljedeći lepimo i tako do kraja. Dobro. I dobijemo ovako jedan deo. Da vidite. Odlično. I onda krenemo. 1, 2, 3... 4 i tako ure. Može znači od 4. Mi smo napravili malo veće, možete različitih veličina da napravite. Mi smo pravili od ovog i od kartona. Da bi vidjeli kako to u stvari izgleda kad je završeno. Recimo, evo Nataša, ovo je jedna velika. Jo, kako je dobro! Čekaj, i ovo je jedna manja. Ali ovo se pravi od malih ovih za toalet papira. Tako je, ove od kartona. A baš samo se uzao karton veći neki. Znači, pa to rekao sam, znači može od kartona, može od ovog samo od toalet papira. Samo će od ovog biti male, a ovo velike. Tako je, ili on veće od ubrusa, recimo od onih kartona, ali generalno evo, to ovako izgleda. Mina je rekla da bi se više svidjelo da je u boji. Da. Naravno, može posle sprejom ili da uzmete već recimo neki karton koji je u boji. I dobijemo recimo ovako zveze za ili. Pa pogledaj kako je genijalno. Jeste. Ali nije stvarno teško. Se malo pipkalo, da ima da se radi, a na kraju ispadne predivno. Jeste.
Jeste, ja kažem, i ovi ukrasi, recimo ove ukrase koje je Mina pravila i Marina, znači za koje stvarno treba dosta vremena, ovo recimo sa trakom ili recimo ove sa kanapom, ali ne treba se naprave puno da bi jelka bukvalno bila kao neki lični pečat da se stavio. Ovo je stvarno baš lepo. Ja ne znam šta mi je lepše, ljudi, ali stvarno bih znala da kažem. Svaka vam čast. Ove godine sam najkreativniji, moram da priznam. Mogu da siđem sada? Pa i nije ćemo da kuvaš. Da kuvam ovako. Ovo možda bi bilo zanimljivo. Šta ću da radim? Budi malo i ti kreativna. Sada ovako da idem da pravam rolu. Pa da. Nova godina je, šalimo se, zezamo se, nemojte ovako kući da pokušavate ili slučajno, mislim da kuvate u ovome, možete samo da kitite jelku ili da molerišete nešto.